られてないnezvane goste. Nezvane goste, ja sam. Pa svi ste vjerojatno pozvani u moje odmaralište.
U tom slučaju, hvala na pozivu, zaista. Ali zaista nije trebalo. Mir! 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 Ovakav je plan. Sve se mislim nešto one Veronije puši. Svi jure, dragi moš, napeto je. A ovde, pravi rad, pustite da vas sunce okupa, da vam vetrić piri kroz kosu, berite cveće. Možda vam se otvori novi vidici. Pustite da vaše porodične zavade obriše letnje kiše i tako to. Da li knježe, oni su ti! Pustite! Ja ne bih pustio vojsku na vas! Fini neki ljudi, sve me slušaju. Pustit ću, na primjer, pse da vas obliču. I psi me slušaju, samo vi ne. Koliko ima da se ozavadi? Jesu li prošle decenije, vekovi? Pa ko to više zna? Dosta je bilo više! Nisam ja blesav kao moj otac što nikako da vas miri. Neću trpeti više ni jednu jedinu kap vaše krvi. Prolivene na mojim trgovima, jel to jasno? Vi stvarno mislite ćemo mi ikad biti u ljubavi sa njima? Svi! Pa niko vas ne tara da se volite, samo prekinite da se mrzite! Pa njih volite! Ti znaš šta je mržno, jel? Znači, bala ne znaš šta mi dobriše, sramoto je. Ja mrzim. Mrzim što vi narušavate mir. I ako se to još me jedan jedini put dogodi, životom ćete mi platiti jedno po jedno. Jel' to jasno? Pitao sam da li je jasno? Jasno! E, sada me slušajte. Večeras čim izađe sunce, izađite na poljanu. Pa ljudi, gozbu vam spremam, igrajte, pijte, vi ne morate ići tim putem kojim su išli vaši stari. Čaša vina, flaša i gure, nek igra svako. Kažu da je ljubav lekovita. Ali meni je rano za udaj.
ti ono, 14, jel? Da. Pa nije li tebe majka u to vreme već ljuljena u kolekciji? Ko će mi vas umiriti ako kažem da ću večeras doći? Ne umiriti, razveseliti. Kakav spoj, ti nisi ni svesna. E, toliko od mene. Nemam više šta da obećam. Samo mi još reći da ćeš raditi po svom srcu. To obećam. Sasvim dovoljno. Tvoji roditelji su mi već dali blagost. Šteta što i mene nisu obavestili o tome. Hvala vam. Do večera. Do večera. Ajmo, pačići, mrzime da vas pije. Čip, tva, čip, tva, čip, čip.
ovaj, pazi, milo mi je. Juri, ja verujem da već znam. Moja omiljena boja je crvena. Omiljeni cvet, krizantema. Omiljeno jelo, ja nemam omiljeno jelo. Ono se je slatko kao što si ti. Ne, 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 oprosti, oprosti, pa ti se slatko svi zvori. Yeah.
je sačet. Da, ti je. I pre nam si se tražio, mada bih voljela da nije. Zar bi već povukla reč? Bih. Kad bih mogla da se zakunem opet. Do sutra mi je. Do sutra ima 20 godina. Julija! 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 Monte! Pa jesi li poludela? Sasvim, a on me poljubcima leči. Ti što si ljubili? Kad, gde, kako mi za to ne znamo? Pa, ne pozna nas po tami svakog dana i krije nas, a ptice nam čuvaju strah. I od kada bi tako? I da je od uvek kratko je. Hoćete li mu pomoći? Ne znam da li smijemo. Morate. Sutra na doručku recite svima da sam bolesna i koji će se zaista razboleti. A, kako vi to mislim? Šta radite, kako se ljubi, kako miriše. Pričala bih vam o njemu danima kada bih imala. Hoćete li mi pomoći? Ne znamo. Ne možemo. Sestre mile! Sestre mile, sestre mile! A Paris? Paris, šta je to? Šta je to? Pa Paris je ugledan kao ti. Lep kao ti. Čovek koga su ti majka, otac i knez namenili. Čovek koji je izgarao za tobom. Dok je Romeo već izgorao za vam, odreće se svog imena zbog mene. E, a s kojeg li ste vas zove pareta? Pa uzmite se, pa se lobano uzmite. Živećete srećno, čitam jednu zadu, kada ću meko ću odivati i sve ovo počaju. Taj jedan dan iz Romea lepši je na 1000 života sa 1000 paris. Ali slobodno se venči se Romeo i venčavat ćeš se sa njegovim grobom. A ja vama kažem, ovaj brak će početi svu mržnju. Ti lepo sanjaš. Pa mislite, sestre, vratite li se kući. Za Božim blagoslovom, nijedin i drugi neće imati kuda da prihvate našu ljubav. Ne postane li tada jedna kuća? Jedna kuća na jedan dan. Ucenjujete ljubav, kad nikad niste ljubila. To nije čas, ne vodi nikuda. Sada te bude i si se stromila. Pozdravljam mrave i pčele. Pa nije li divan dan?
Imategije, vi ste stvarno čudni. Ne čudni kao Kupina. Prođi. Hvala. Romer! Kako ti je ime? Rešio sam da se njega više ne odazivam, no... Kaži. Znaš ti da praviš kracke? Kao Niko. Hoćeš da mi pomogneš da napravim kracku? Izvini. Žuri. Baš si neki. Pa zar neće braća da ti pomogu? A oni mi se smeju što ne znam. A molim te, ne umem da nađem dobru grančicu. Pa nije u grančici stvar. Da znaš šta da radiš. Napravit ću ti, ali dađi samo glijene golbe, okej? Okay? Nikako prava. Požuri. Imate jednu praznu stolicu.
Treba li da pogađa Romeo? Ne znam gde. Kažite mu da insistiram da svi budemo zajedni. No znali ko gde je? Na probuku je. A kako ti to znaš? Ma, urekli smo jutros da beremo cveće. Da, da. I nalećemo na to prljavog, odvratnog Montegija. Prošlo već koji sad, mislim, ne znamo gde bi sad mogao da bure. Pa šta traži na proplanku? Pa bere bilje, što ti radiš. A, Romeo, zanesenjak. Primetio sam ja još u Veroni, on mislim, a kao da uvek na nekom sasvim drugačijem mestu. Biće da je to ono. Čini mu da je ljubav. Aj, neka je. Ta ljubav koliko god bila blesava, opet je bolja nego te svađe koje ste se i jedni i drugi sasvim uneli. A sada vas prepuštam suncu. Uživajte u danu, u mirisima, u bojama. Uživajte, deca moja. Wow, wow, wow! Nećemo da pravimo problem. Kneže! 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 Idemo. Si lud, pasi kako nam je dobro. Samo da sedim. Ne si rekao da ću Bogu platiti onaj kad naruši mir. Eto je prvi nedjelj. Pa što ćeš ti prvi da ih isprovociraš da oni tebe napadnu? Pa možda nije junačka, ja bar ništa nisam kriv. Polazi. Sačekamo svi smo u ovom. Šta da ga čekamo, da baca posle maslačke na njih. Kako ćemo kneza da ubedimo da su oni nas prvi napadili? Pa da, možeš misliti, ustali nam od stola, posle će nas da ubede da slatu neđemo. Nekaj, i onako je pretoplo da se tuče. Tebe nađem, još će mi proći.
sviđa ovaj cvijet? Lep je, no ne lepši njenog obraza. Ovaj cvijet je i otrov i slast. Da li bi isto rekao i za njen obraz? Njemu je toliko slast da tu otrovu mesta nema. A kako mislim? Evo i sunce, i greje i prži kožu, i bog, i voli i kažnjava. Eto noć, i krije ljubavnike, a i plaši. Oče, ne uzmi nam za zlovu žurbu. Pa isto tako, i ovaj mali cvijet, i on veseljava lepotom, a i ubije. Oče! Želimo da se venčamo. Niste mi poznati. Julija je ovo jedino sunce koje priznaje. A ovo Romeo, jedini mesec koji mi se sretava put. A dobro, odakle ste, mislim? Čiste! Je li to toliko teško pitanje? Imena sam se odrekao. Ni meni moja, ni ništa nije. Aha! Capuleti i Montegi biće. Ako mi vaša lica nisu poznata, čak i do mene stigao glas u vašim kućama. Dve vrle kuće, a takva zvrsta među vama. Zašto se veće došlo? Trebala imam leka ili otrova? Imam puna kuća. Ljubav je nama lek, a brat lek u bema kućama. Da, nisam vam ja za šalu, a sa mnom ste našli da se šega čitaš. U životu nisam bio zbiljni. Mo bežite! Ako ste rešili da umrete, da baš vas sobstveni rod prevede na onaj svet, pa učinite to bez mene, ne pa da mi napamet da produbljujem vekovni jaz među vašim kućama. Jaz, koji nikome u Veroni leka nije donao, ali zato otrov teka u potocima. Jaz? Zar je ljubav jaz? Ljubav će naše izbrisati i samo reč jaz sa ustana naših ukućana. Budu li nas videli venčane, blagoslovljene, neće imati kur. Pa da, kad vas vide, reč jaz postaće reč pokoj. Jaz će te okončati tako što neće više biti ko na ovom svijetu da se mrzi. Sačuvaj svoje strahove za sebe. Mi se ne bojimo. Pa mladi ste da se bojite. A mladi ste da se venčate. Pa ipak živimo tu ljubav i ništa više. Prirodno, kao tvoje cveće što se okreće ka suncu. Kad bih se mogao iz početka od tebe zaljubiti. Otrovi lek. Nema ih u svim tvojim poljanama koliko u ovoj ljubavi. Treba li da prkosimo svakom redu? Treba li jedino noć da zna koliko volim? Neka bude, ako nas nećeš venčati, ti nas se ne možeš rastaviti. Otrovi lek, kažeš. Slatki otrov i gorki lek. Dobro, u to se pomalo i razumem. Pomozi otrov. Dobro, neka vam bude. Neka vam bude. Ad literam nomen est om... Neka vaša ljubav u Božoj milosti. Čini mi se da već jeste. O tambora, o zanave... Kratko je to. O mor vincit juzu... Zasloni, izbruku ti da čujem. Velum omnium in omnes, bolesti i zdravlju... Koliko me ništa od toga ne potiče. Pustite me već jednom da završim! Neka vaša ljubav u Božoj milosti. Acta est fabula. Dok vas smrt ne ostavi. Ljubav i naklonost. A moj ljubav prema tebi ne dozvoljava mi ništa drugo nego da ti kažem da si gad. Mo
Moja ljubav ti obraš. Muka mi je više od vaše ljubavi priče. Gadura ima pravo. Podite se pa da ručamo. Prestani, brati, prestani. A to mu se kasnije razočuvati. Hajde, Montegi, nemamo ceo dan. Nikad. Propre, Dromo, pa mene je sramotno tvoj kukavičutka. Dopusti, celo leto čekam ovo. Merku si, molim ti. Neka. Biće mi drago da odbranim tvoju čast, mada tebi to ništa i ne znači, jel? Svaka montegijevska krv je dobra ako mi se prospe pod nogama. Hajde ako smeš! Samo ogreba. Ko bi rekao da paco može baš tako da ogrebe? Prokletnici, svi od reda! Da Bog da svi pocrkali od kuge! Izdrži, Merkutio! Vodit ću te travaru! Vodit ću te! Tek si propio, trojmo ti najviše da si propio. Šta ste mi to uradili? Fi Montegijevi, fi Kapuletijevi, hrana za crva. Eto, to sam sad. Da Bog da svi pocrkali od kuge. Mnogo sam ga dobro. Slažem se, evo da jedem. Ne, ovo je dita. Krvim se. Svinja, on nije bio u crvi! Slanovec je bio, je svinja! Hajde, Romeo, ti si sledeći. Bio mi je prijatelj. Najbolji prijatelj koji sam ikada imao! Žene, obmanjuješ i bezčašćuješ. I ono što je najvažnije, podećaš mi prijatelje! A ja sam? Kročiti na ovaj proplanak! Niti ume rano! Očuti više ženska glavo! Pazi sad ovu reč. Progonstvo. Kakvi samoglasnici. Kakvi suglasnici. Kakva moć u svakom jedinom slovcetu. Progonstvo.
Progonstvo! Progonstvo! Ubi me bolje! Ma nemam više snage da objašnjavam! Kneže, dopusti! Jednom trebu, a
Bio je zemljotres kada se rodila. Bila oluja kad je prohodala. O, Julija, o, Julija. Bile su tuče dok gradom se šetala. Pale su glave kad se zaljubila. O, Julija, o, Julija. Svi su čutali, ona govorila. I od plamena požar je stvorila. O, Julija, o, Julija. I krv je potekla zbog nje. Progonstvo zbog nje, proklestvo zbog nje, sve zbog nje. O, Julija. O, Julija. Julija, prokletnice, za takvo zlo sme i za takvih obraza. Ima li na njima imalo osjeća sramote? Ne. Joj je trebalo u tamnicu, tebe, tvoje haljine, tvoje osmehe, tvoje pogane reči. Šta onda čekaš? Pa dajem ti šansu da se odbraniš. Jesi li ili nisi noćas namamila Romeo? Ćutiš, ćutiš, a priznaješ. Viđenje oko proplanka gde bestidno ide sav zanesen tebe da sretne. I kakav je to samo susret bio? Ni gram stida! Pa tebi ne treba tamnica, tebi treba muž! Udaćeš još koliko u četvrtak? Za mene. Mislim, ako nije problem. Tako ako ti nije teško. Neće za Parisa nikada. Ti znaš šta hoćeš, balavice jedna. Hajde, Parisa, kaži. Pa ja te volim. I volit ću te do kraja života. Hajde, hajde, kako smo vežbali? Zvezde ću ti dati silu, mir! Bravo, Parisa. Ti bi ovakvom čoveku imao. Slušaj, dobro, na tvoje titule i moći nemam znake da se uplašim. Druge su sile u meni. Ni za kim sem za Romeom neću poći mu iz gnasa, ma u grob! Pa grob mu i spremam ako si namerila da se nečkaš. Ne možeš. Pa ko ne može ako ne mogu ja? Pa moji ljudi ga već straže. Izmeće im tek za dlaku. Samo je pitanje vremena kada će se umoriti. Toliko je lako da mu pomogliš. Tolike su se pre tebe udale. Pa šta ti sad tu glumiš? Kneže, koja je procedura? Koja je procedura? Pusti ti ide kući da se spremi. A nećeš me vezati? No već jesi. Koliko sam krivi u vašoj kratkotrajnoj sreći, toliko sam krivi u vašoj nesreći. Oprosti,
obećaj mu sve moje porodice. A ti meni obećaj da nikom nećeš reći da sam ti pomogao. Thank you.
Nisi ti krivo. Ne znam što te stalno diraju. Spavi se. Ne, reci mi da sam uspala. Spavat će uvek. Umrla je. Što si zakasnio, što? Beži sad, ubići te neko. Mrtvog čoveka ne mogu biti. Hajde onda, pozdravi se s njom. Čuvat ću ti stražu, ali nemoj dugo. Sunce se stvarno gasilo. Kad je tako oni krug što se pravi da sunce, ja više neću da gledam. Prosto, Julija mila, svemu sam ti. Tvoje smrti najviše. Smrti, ne, ne, ne. Ti nisi mrtva, ti to ne možeš. Lice ti još rumeno. Obraz živ. A usta. Može tvoja lepota. Smrt je tako jeftin izlaz za moje muke. Neki seljak mi je prodao bez pitanja. Sad mi otrovi jeste lijek. Julija, čekaj. Šače čitave planine dobro. Umoran si, jel? Romeo, čuješ li mi? Vešta ćemo u noću nigde, ima još vremena. Romeo, budi se! Ma nego što je to?
smakao više glave, jel? Je li nerešen? Je li konačno mir? Šta čutite svi? Niko nije kriv, jel? Krivi ste vi što ste ih gonili, isto kao što ste krivi vi što ste ih krili. Ajde, pružite ruke napokon. Pružite ruke, neće ću vam lično počupati grkljene. Mir! Napokon mir! Ako ne znam da mi je bilo nego robu sliko pesmu. Ajde, ajde, može ti biti bolje. Može još mira! Može ti biti bolje! Može još mira! Mi kapuleti, jer mi obećavamo sledeći. Rome u vrlom podići ćemo kip. Kip visok od najčistijeg zlata. Neka kip raste visoko u večnost. I neka nam kip oprosti sve što nam je Rome zamjerao. Biće da smo mu naneli nešto zla, a nismo hteli. Mi mu Tegijev i ovo obećavamo. Podići ćemo kip prelepo Juli. Mada je njeno srce nekad tako uludo tuklo. Tuklo u nevolju. Jedan zlatni kip, Kronovog kipa. Nek se sećamo, da se oni sećaju nas. I nek cijela Verona pamti da te greške nisu bile namerne. Ne, zvezde su se previše igrali sa njima. Mir! Napokon mir! Mir kao što sam vam i obećao! Thank you.